Za Janu sada jedna ili-ili pitalica, molim, IT sektor sa fotografije. Jana već rekao da i zvanično ima ovaj titulu najboljeg dekoltea, koliko ja znam, najprirodnijeg i najlepšeg. Da, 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 da. Ti opet, druže, aj. E sad, da biraš neku svoju naslednicu. Sa tamo moliš, druže. Jana, da biraš kao neku naslednicu ili uopšte čiti se dekolte sviđa. A, da, ja kao. Šta kažeš za Anu? Definitivno. Ana, može. Definitivno. Prelepo izgledaš. Ne, ne, ja se ne slažem. Da, ali ne, idemo sad iz sveta muzike sa mislim. Slušaj, bridečka, ja ti mogu mama da budem. Ne, ali ja mislim, nisam ništa loše mislio. Mislim sam kao... Ok, razumem, ali da mi ste savršena. Kako sam pobedila? Pa, iskustvom. Da, sad ću li... Jana bira naslednicu... Šanis, ja. Ej, sveta muzika, ne, i uopšte, ko je po tvom ukusu, Jana? Idemo, po tvom ukusu biramo, ti biraš dekolte kod žena, dajemo ti ovako ili-ili primere, ali smo se zadržali u svetu muzike, da ne šaramo. Jer onda bi bilo Ana, ne znam ovo... Da, Ana i to je to. Tako je. Idemo i sveta muzike predlozi. Goga ili Tijana M? Šta, samo grudi ili šta treba da bira? Pa, dekolte, ja sam. Aha, dekolte. Da. Pa, teško. Jel biramo svi ili samo Jana? Samo Jana. Pa, idemo, šta bi Jana rekla, šta biste vi? Baš me zanima. Janina je glavna ovde, ali vidim šta biste vi rekli. Ajde, recimo Tijana. Tijana, šta biste vi rekli? Mondissimo. Da. To je njihov drugar. Pa ne znam. Tijana. Tijana. M. M. Pozovi M. Tijana, M i M. Tijana, Tijana, idemo dalje, Jana. Tijana ili... Ne, ogi ti si da. Evo, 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 čekaj, evo. Tijana ili Indi. Ne, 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 Tijana ili Indi. Jana. Nekako Tijana, opet. Ipak Tijana. Momci? Pa, ja ne bi rekao. Ovo kao smršao bez. Tijana. Ti si za Indi. Borac, Tijana, Borac. Kad ne znam, našli ste u sliku sad. Tijana ili Mija, Jana. Opet Tijana. Tijana? Žena dekolte kao, pa... Žena dekolte, pa dobro, možda i do slike i do... Gledamo sad žene kao objekte. Ja nisam seksist. Ovo levo. Tačno. A da. Dara ili Tijana? Desno, desno. Tijana. Dara, zato što je bila u Smederevu. Tijana ili Dara Bogdana? Dara isto bila u Aradcu. Kaže, gde ste Aradac? Jer samo ja sam. Mogu da idem koji ću. Tijana ili... Opet Tijana. Tijana, da. A ovo smo boli iz prvog. Tijana, znači ili ima Tijana ovde konkurenciju neku? Tijana ili... Seka. Seka, Buraz. Tijana. Tijana. Tijana, brate. Brate. Seka, neša. Brate. Brate, mislim. Malo pre bijela, malo greška, nije baš. Gazda pajzovani smo, da. Tijana M. Da, što je to, pobednica. Znači, evo, naslednik, pa evo, tako je Jana izabrala. Ona žena od Sultane. Tako je, obožavam i Tijanu i njene pesme i mislim da je... Da, ne. Ana, da se vratim do moje pitanje. Znaš, baš se mi sad se zaboravim. E, kako pa ti je vukus? To je Ana posao da će da pošalje vukove svoje, ako kažemo da je da pesme. Isto različno, nisam to.